došli u ovom broju i što ste podržali ovu našu slavu pre svega, a poseban čin što ćemo upravo se obratimo sa našim prijateljima iz Slovenije. Pored svega ostalo, hoću da vam kažem da posebnu zahvalnost dugujem opštini Smederevska Palanka, koja nas je podržala u celoj priči i koja stoji nama na raspolaganju za sve neke događaje koje ćemo imati u narednom periodu. Prisustvovat ćete jednom velikom činu obratimljenja dva društva, znači Pčelarsko društvo Jesenice iz Smederevske Palanke i društvo Mežice iz Slovenije. Na ovaj način mi smo želili da obeležimo naše dugogodišnje prijateljstvo, pogotovo sa Ferk Manjom, koja je bila sve vreme naša veza u cijeloj toj priči i mi smo se družili u nekom narednom periodu. A ideja cijelog ovog čina je ta da našu saradnju sa pčelarima povećamo na još neki malo veći i viši nivo, da je podignemo koliko god budemo mogli na obostranu zahvalnost. Pa bih ja ovog trenutka rekao kolegi Pavelu, ako može da kaže i on neku reč. A ja bih se zahvalio vama za ovu gostoljubnost što ste nam pripremili. Izredno sam presenečen, ne mogu da kažem koliko ste truda uložili ovo da nam spremite ovako presenečen i ovakav sprem. I još jedno, hvala vam. Hvala vam. Sad možemo da pristupimo u činu potpisivanja povelje. Milane, zamolio bih ti samo one poklone da... Gospodine Pavle, ovo je za vas poklon, jedan mali skroman poklon, koliko smo bili u mogućnosti i naših čelara tiče. Hvala vam. Manja, zamolio bih i tebe, ako možda primiš ovaj poklon u ime naših čelara. Hoćem, naravno. Manja, izvine, možda ući? Za vas ovako skromno nešto, tako da pokušate naše... Pa da je skromno, jedno držu. Da. Hvala. Dođi ovdje. Zorane, i još jedna knjiga od Mežice, godovina mi se sve što piše o nama. Tu ti je još jedan poklon. Hvala najveće, hvala najveće. Evo, na pijelu se pokazati. Odavde je prežavljeno 300 metara.